Zdravo, Sanja. I ćao. Kako si? Pa evo, nisam laš. Sada ću ti postaviti 50 pitanja. Okej. Okay. Znaš čemu se radi? Da, otprilike znam. Šta si prvo radila jutros? Pogledala sam u telefon. Šta pretjerano radiš ovih dana? Gledam serije. Koji ti je omiljeni praznik? Omiljeni praznik mi je Božić. Koji ti je omiljeni hobi? Omiljeni hobi definitivno jeste ples. Grad koji najviše voliš? Kruševac. Na kom festivalu bi volila da nastupaš? Na Siketu. Koji festival ti ostavio najviše utisaka? Exit. Opiši u tri reči Euroviziju. Haotično, pozitivno i nezaboravno. Koja ti je omiljena pesma benda Za? Unconditional Love. Koju pesmu ne voliš da pevaš? Najpopularniju. Šta ti je najviše nedostaješ Kruševca? Mama. Koga bi od političara pozvala na večeru? Čedomira Jovanovića. Šta bi mu kuvala? Pastu. Koliko puta su te pitali da li si rođaka našeg predsjednika? Zilijardu puta. Omiljena zemlja? Portugal. Da si solo hip-hop izvođač, kako bi se zvala? Lil Wolf, Mali Vuk. Koja ti je omiljena TV emisija svih vremena? Omiljena TV emisija svih vremena... Čoveče. Ako možemo da ubrojimo i serije, možda bi to bile Čari. Omiljeni film? Omiljeni film Shutter Island. Koji ti se film posebno dopao od prethodnih 5 godina? Inception, mnogo volim Leonardo DiCaprio, stvarno. Film koji te naterao da plačeš? Marley and Me. A onaj koji te nasmeo do suza? Ne bih mogla da se setim, stvarno. Ko si ti u Disneyvim crtačima? Pocahontas. Šta ti trenutno najviše nedostaje u životu? Sarma. Da li to je tvoja omiljena hrana? Da. Koji ti si kafić najviše sviđa u Beogradu? Kapitem, koliko para, toliko muzike. Dnu francuske. Kome si poslala poslednju poruku? Mami. Mami. Koja ti je omiljena aplikacija za čatovanje? Za četovanje, Messenger. Instagram ili Facebook? Instagram. Dopisivanje ili razgovor? Razgovor. Šta misliš o selfijima? Rado se slikam. Strašno. Ko bi voleo da te zaprati na Instagram? Beyoncé. Šta misliš o tetovažama? Sve najljepše. Koliko imaš tetovaža? Dve. Kada si bila najponosnija? Kada sam prošla polufinale na Euroviziji. To je iz polufinala u final. Šta bi želela da uradiš, a da te je blan? Ne postoji. Čega se najviše plašiš? Zatvornog prostora. Da želiš i možeš da promeniš, u kojoj dekadi 20. veka bi volela da živiš? U 70. godinama. Omiljeni pevač ili pevačica? Beyoncé. A od domaćih? Kako? A od domaćih? Od domaćih... Ivana Peters. Omiljeni domaći ili strani glumac ili glumica? Nebojša Glogovac. Kada će tvoj sledeći koncert? Sredinom septembra. Da li si razmišljala o solo karijeri? Da, svakoga dana razmišljam o solo karijeri. Da si muzički instrument, koji bi bila? Violončelo. Šta bi tvoja sljedeća tetovaža bila? Sunce. Na kom delu tela? Na donjem delu tela, mislim na donjem delu tela, da, u tom predelu negde. Omiljena muzička emisija? Zvučni zid. Okej, okay. Evo sada, napiši jednu poruku nekome, nemoj da nam kažeš, a mi ćemo mu to dati. Okay.
Šta? Okej. Okay. Kome to želiš da damo? Sad slopi. Okej. Okay. Ovo će ti dati Đorđu Miljenoviću, a.k.a. Sky Victoru. Hvala. Da li bi subscribe-ovala Edu TV? OFC, da, da. Sanja, hvala ti i uživaj u prelepom danu. Gde ćeš sad? E, hvala. Idem sad da se vidim sa drugaricom, malo ćaskam. Ćao, vidimo Ćao. Se. Ćao.